izjavio ljubav ovako. Gledalci vas gledaju 24 Ivana. Časa. Ovo je kako? Redovno neko stanje vaše. Pa da, ovo je stalno tako. Simon meni govori tako lijepe te riječi. Rekla sam 100 puta. To što me je privukla onaj... Kad mi je ta emocija porasla. Ona, i tekako mi znao govoriti lijepe riječi, a ovdje dođe za stolom i ispljuje me najgore. Zašto? Najgore zašto me radi? Ponizi, govori da sam glumica, da sam reality igrač. Mislim, sve se to vidi tako da uopće neću da puno više komentarišem. Ne mogu se sa njim svađati niti želim. Eto, sad ću ostajati bez komentara na njegova izlaganja. Ali si došla do nekog zaključka zašto? Jel se on... Ne znam, Ivana, ne znam. Kao da misli da ja glumim tu žrtvu, kao da nešto... Ne znam. Ne mogu doći do zaključka. Ne mogu. A ne mogu reći ni da ima emociju prema meni. Stvarno to ne mogu reći. Dobro, vas dvoje ste i bliski i družite se. Jel si osjetila ti emociju? Sigurno po nekom osjećaju možda zaključiš. Jesam, ali sam osjetila zadnjih dana baš neku mržnju. Janjuše! Oprosti Ivana, jedan sladoled dobili smo danas kao odabrani tamo, non stop nam donosi veliki šef. Sve nam život donosi, sladoled i kester nam počeo donositi. Ne možda vjerujem što zvučimo. Koliko puta pomislim, žao mi što nisam u Eliti, pa bar da ako ništa drugo imate, svega i uživate vi odam. Sve, bravo šef. Janjuše, ajde da se ozbiljemo, malo molim te. Moramo da se ozbiljemo jer ovo sad... Pa ne moramo, ali bi ja volela i zbog gledalaca. Ovo je tema i zbog gledalaca, više zbog njih što se nas tiče, nas ko jebe, ali... Ne, zanima gledalce kako je pravo stanje. Zašto si se tako krenuo? Ona kaže da si ti slatkoreče dosta, što opet gledalci kažem ti gledam vas ja i svi vas gledamo 24 časa gde ste stvarno delovali kao skladan par i kao porodice zajedno s Urošem. Koliko to smešno vama bilo, ali stvarno ste odavali neki utisak, eto, topline neke. Strašno. A nije tako? Evo reci mi, ja sam pogrešno shvatila. Ja nisam ja tebi rekao to strašno tebi, nego kažem strašno šta smo napravili od svega toga. A zašto, Janjuši? Ajde, otvoreno ću ti pitam. Slušaj me. Jel si se uplašio i mnogo često se dešava, barem eto s polja, sigurno sam i ovde, da kada ti se... Nije ovo smiješno. Ljudi, slušam ženu, možete li mi postaviti pitanje? Dobro, pusti, ja vama delujem smiješno, možda ali nije zabavno. Mnogima je smiješno, možda i meni smiješno, ali... Znaju oni najbolje mene, ljudi koji treba... Ali ljudima s kojima si 24 časa nije smiješno, jer očigledno povređuješ ljude. Naravno, istina. Izvoli Ivana, postavim pitanje. Zašto si okrenuo ploču? Zašto, kako kaže Aneli, ovde napadaš da je glumica, da glumi žrtvu, a opet gledamo neku drugu priču? Pa evo, objasnit ću ti onako, kako se zove Ivana, sa argumentima i bit ću jako jasan. Izvoli. Koliko puta sam ja to uradio u toku ovog realitija? Evo, pitam ljude koji su u realitiju i koji slušaju, naravno, i evo, koliko puta... Koliko puta? Sam ja to njoj ovdje u prevodu rekao da je glumica, da je ono... Više puta. Koliko? Više puta. Više puta. Mnogo puta, je li tako? Da. Uz dozu poniženja, uz dozu ismijavanja i uz dozu nečega što nije meni normalno da to govorim. Da. Janjuše, šta se desilo? Molim te, budi konkretan. Jel si promenio mišljenje o njoj? Jer si shvatio da ti se ne sviđa? Jel se plašiš emocije i nečeg što možda predstoji ako nastavite? Da budete bliski pa želiš da se, što kažu ljudi, iščupaš na vreme? Pa ima svega pomalo. Svega ima pomalo. Ima i toga što, naravno, da mogu da se stvore emocije još veće i onda nema čupanja, na vrijeme treba stati, razmisliti kuda plovi ovaj brod, kuda to sve ide. Malo se i mozgom treba, razumiješ, služiti. Pa malo, kako se to zove, što mislim da je u situacijama, naravno, što sam rekao 100 puta kvarna, da zna onako da ga zavuče, što mi da kažeš, eto, ne veruje nekim situacijama gdje joj kažem da po meni, Ivana, žao mi, naš čega mi je žao danas, što sam odreago onako kad je Mića izlagao. Nije meni što je Mića to nešto rekao, nego mi je žao što smo izgubili to od danas nešto što je bilo jako pozitivno za reality. Moje mišljenje. To nas troje. Onda je to katastrofa tek. Da. Da. Ali pusti ti za reality, Janjuše. Zanima me kako se osjeća. Može li me neko saslušati? Ja ne znam, vi odmah krećete u neku priču. To je Amića, povodljiva se. Da, znači ne kažem ja zbog reality-a, ali loše se možda izrazim. Hoću ti kažem da je bilo jako lijepo provoditi dane sa njima u toj priči. Neko je šala, zajebancija i plus možda emocija. Dobro.
Jel me kapira neko? Što, na primjer, toga više neće biti. Zašto neće biti? Ne mora da bude. Radite šta hoćete. Baš zbog toga što... Ali što? Samo odgovori na to pitanje. Šta se desi? Zato što Ivana mene ne interesuje da se vežem za nekoga toliko dugo. Ovo je toliko baš ono veliko. A jesi se vezao, Janjuš? Pa nisam onako kako ja otprilike sam možda u nekim ranijim situacijama, ali kako se zove nisam ja, ali jednostavno mi djevojka legla. Legla mi ono na svim frontovima. Baš mi onako legla, ali vremenom onako zašto vidim... Zašto si govorio meni više puta da se nikad nisi tako zvezao za nekoga? Rekao si da ti je najdraža, da ti se nikad to nije desilo. Za mjesec dana mi se nikad nije desilo. Mislim, očigledno je da se igrao. Znači, ne možemo porediti 5 mjeseci, 9 mjeseci sa nekim... Janjuš, pričao si rečenice tipa. Nikad nisam ovako osjetio prema nijednoj devojci, ni prema nijednoj devojci, Bože. Znaš ti, Ivana, da mene, evo sad ću ti reći. Prema nijednoj devojci u realitiju. Ti si mi najposebnija, nijedna nije ušla kao ti. Iskreno ću ti reći. Iskreno da ću ti reći. Evo, to svi ima, ali mene je prosto, Ivana. Čekaj, Slato, sad ću ti odgovoriti mojim odgovorom. Prosto, mene nekad bude sramota, Ivana. Šta ja sve znam da izgovorim? Ja sam u šoku. Šta kažeš, Metlo? Šta kažeš, Metlice, mala, Slatko? Tako da, ne mora da bude sve što ja kažem da je to tako, Ivana. Ne mora da bude. Jel me razumeš? Ne mora bude sve onako kako ja kažem. Razumem, ali bi volao da čujem jednu što je stvarno, ali okej. Evo je, sve što sam rekao, stojim iza toga za nju što sam rekao. Pozitivno. Aha. To kad ja kažem o težeću reality, ovo ono... Jedan na jedan. Mislim, jo, jebe mu majku, mu jebem da mu jebe majku. E, razumeš ti sad to. I sad se neko tuvati, je ti se, kao ono što su... Evo što on meni radi. O tome sam vam malo prije govorio kad sam pitao kad ja tu njoj govorim. Onda nemoj to da govoriš, ja prešao da stigu. O tome ti ja pričam. Znači, nismo toliko baš glupi da ne ukapiramo zašto to kažem i kako kažem. Znači, mislim, imamo bar malo toliko mozga iako nas smatruju da smo kreteni. Sad, ja neću da je stvarno teža, ona treba nastavi living is pub. Pubbing. Pubbing is friending. Pa, prijatelja. Znači, treba da dođe sebi malo, treba da sjedne tamo, razumiješ, da razmisli šta, kako dalje. Ne mora svađa non stop. Ne mora danas da me napušava kako ja njega uništavam, on je posto ko zavolio dijete. Pa i on je rekao da ga uništava. Alo, zavolio ga. Zbog tebe. To što se ja sa njim šalim, što mu nacrtam ispe na glavi, to ne mora da znači da ja njemu mislim loše. Ej, joj, šta smo ovdje sad? Da li je bolje da ga ja, ako je to poniženje tako, da se sa njim šalim, ima 22 godine, treba da ojača, druže. Pa treba da ojača, da bude malo, razumiješ. Pa ne može, treba se ga ošižati, da se isplati. E tad može da ojača onako pozitivno, mislim. Jel me kapiraš, brate? Da, dobro. Zato ga i vodim i na sport i sve, Ivana, i treba da trenira. Videla sam, ali mu više ide balet. Balet mu najbolje ide, mama je rekla da će ga voditi na balet. Eto, Uroše, šta što da ti kažem, tužan Ivana? Tako? A zbog njihovog odnosa. Hajde da tebe čujemo, pa da čujemo evo, i ostale učesnike. Hajde da se uozbiljimo. Dobroveče, Ivana, dobroveče svim gledalcima. Što se tiče ove teme... E, što si tužan? Jel si tužan zbog ovog njihovog raskola? Pa od juče sam jako tužan i od juče ne znam kako da reagujem. Zato sam ju malo se udaljio sami, ja nju i dalje volim i dalje podržavam i dalje sam tu uz nju svim srcem i dušom. Nekako nisam umela da je posavetujem juče kad je bilo teško, kad je plakala, jer nekako ne mogu da zamislim nju i Janjuša da nisu zajedno. Nekako nepomnjivo mi je i ne mogu da prihvatim da su razdvojeni, da ne provode vreme zajedno i da ovako se razmenjuju reči i da se ovako sukope. Mislim da Janjuš sve ovo radi zato što ne želi da se veže još više za nju. Polako kreće da ta emocija napreduje sve više i više i želi na silu da je stopira i zato ovo govori sve što govori. Ja sam njemu u par trenutka rekao da spusti loptu, da se pomiri. Ja i Janjuš, ja i konstantno govorim da spusti loptu, da se pomire. Čak sam htjela napravim iznenađenje večer i svašta nešto, ali kad ovako vodi raspravi između njih dvoje, mislim, to bi bilo još veći cirkus. Zato sam to iznenađenje stopirao. Uroš, ne znam da li mu ja pravim frizuru, a?
Tako da donekle, ja Aneli dalje volim. Mene je Janjuš pitao kad smo šetali, malo pre koga više voliš, da li Aneli ili Janjuša, da li meni ili nju, ja sam neko volim se oboje, volim ih oboje zajedno. Ajmo, Uroše, ti si svedok. Juče kada je napravio pržanice, išao je sa tobom da date mami pržanice. Znači, sad to nekima zvuči smešno, ali tekako i dalje razmišlja o njoj. O nekim signalima daje, on jednostavno ne može protiv sebe i nekim signalima i dalje daje njoj do znanja da je voli, da ne može bez nje, ali nekako ne znam šta je njemu, kako ćemo više doći iz dupeta u glavu, da prestane da to radi što radi, da se prepusti, da ne potiskuje sve emocije, da ne stopira nešto što je lepo. Meni je katastrofa da neko nešto stopira što je lepo. Jer Aneli nije tip osobe, ko sad to ponavljam, Janjuše, Aneli nije tip osobe kao njegove bivše devojke. Aneli je totalno drugačija devojka. Ja s njima provodim vreme konstantno. To su jako lepe scene. Do neka Aneli i Janjuša nekad posvađaju. Aneli se posvađa s Janjušem da bi se odvojilo od njega jer se plaši. Tako se zivio za njom. Isti su. Meni su isti. Ali ne trebaju to da rade na silu. Ne trebaju na silu da se razdaju. Ne trebaju na silu da jednog drugog povređuju. E to mi je teško jer vidim da na silu jednog drugog povređuju da se vole. Hvala, Uroše. Da čujemo Mensura. Mensure, dobroveče. E, ajde, ljudi, onako, iskreno. Ovo Uroševo izlaganje bi imalo smisla kad bi to bilo tako, sve kako on priča. Bajno, sjajno i retorički dobro potkovano. To je tvoje mišljenje, ti imaš svoje. Svako ima svoje. Ti nemaš moje mišljenje da umanjiš, a tvoje dulešaš. Ja s njima provodim više vremena nego ti i to je to. To je sasvim u redu. Imam pravo, ali ja imam pravo. Ti ne možeš da znaš kakav je neko iz Janjuševe prošlosti. Pa, mislim, iz prethodnih, gledao sam prethodne sezone, nisam pratio non stop, ali sam gledao. Pazi, ti moraš da budeš ozbiljan kapacitet da bi donio sud o tome kakav je neko na osnovu dva mjeseca, generalno. Evo, ne znaš kakav sam ja, možda sam ja, možda ja nisam ovakav. Mensur, ja kapiram da ti njihov odnos ne podržavaš i da tebi to smeta. Nije tako. Jesi tako iz prethodnih izlaganja nama... Ajde da čujemo šta sada Mensur. Vidi ovako se stvari... Mensur, oni stvarno deluju kao ljubavni par. Ovako stvari stoje, generalno. Ovdje niko nikoga ne mrzi. Naravno, to se vidi. To ću da kažem. Istinu prihvatamo, na laž reagujemo. A ja ne lažim, govorim, ovdje niko nikoga, samo malo. Ali ja, Mensur... Čovječe, ne shvataš što hoću da kažem, pusti me da pričam. Nemaš, ne znaš poentu mog izlaganja, čovječe. Možda mi se miješaš u izlaganje ako ne znaš poentu moju. Imaš svoje izlaganje. U redu, ali ja se ne nadovezujem na tvoje izlaganje. Dobro. Znači, cijele sezone je bio gnev prema jednoj ženi zbog toga što je bilo mnogo nejasnoća i što se iskrenost i neiskrenost prepoznaje, Mićo, ljudi, prepoznaje i vidi. E tu dolazi do mimoilaženja i do tog suda gledalaca vi nekog mrzite i ne volite. Ne, samo neko nije baš u potpunosti ono što jeste. I zato dolazi do ovoga, do čega... A šta priča? Ne razumijemo. Da, poveži mi to sa njim dvoje. Svako to razumije. Kaj ljudi ovdje? Mene razumije Marko Đedović. Evo ja, evo na primjer. Evo, pazite ovo. Evo, sve ću... Moram tako da se nadovezujem situaciju. Ne, naravno, imaš pravo, možeš ti. Ključna stvar je njihov odnos. Ja ću od toga dođem. Ali njihove ličnosti... Moje mišljenje, samo... Čekajte da čujemo, aman! Polako, ovo je veoma bitno. Pazi jednu stvar. Meni je Milena jasna. Milena je bila glavni akter i glavni organizator prevare prošlogodišnje, sada je svjedok saradnik, ali to, ona je došla ovdje i priznala to i rekla, ja sam to i to, to je moja narav, to sam ja kao ličnost, to mene karakteriše kao ličnost i čovjeka. Ja samo ovdje stojim, govorim i ja nemam ništa protiv toga. Jer ona govori iskreno ko je, šta i kakva je. A ko ovdje ne govori iskreno? Ko ovdje ne govori i ne nastupa iskreno. Želim sad da se nadovežem na taj odnos. Ko kažeš, ja nešto ovo. Neka ga, ljudi, pustite ga. Pustite vi mene, zašto ti želiš da kažem ja nešto što ti pa... Zato što kažeš, a mi ne mene kada da znaš. Pustite vi meni, nadovezaću se ja. Ja nešto ovo, brate. Samo malo. Poentirat će Mensur njemu na kraju. Naravno da ću da poentiram, jer neću da mi izlaganje nema smisla. Ovako, vaše subjektivno mišljenje. Ja ovdje, ja ne volim ni tebe, ne volim nikoga, ali vas ne mrzim. Ima ljude koje više doživljavam i manje. I to je sve. Ti kao neko koji je mlađi od mene 7 godina, manje iskusniji, možda u tvojoj branši sposobniji.
Ne možeš dođeš ti meni da govoriš, čovječe Boži, da ja nešto subjektivno radim. Ili da ja na nekog, ja to je ozbiljna optužba. Ja ti to neću dopustiti. Sljedeći put, kad budeš nastupio tako... A sad mi pretim. Ja ću, ne. Sljedeći put, kad budeš ti nastupio tako, onda ću ja da iznesem moje nemišljenje o tebi, nego ću da te postavim tamo gdje ti je mjesto. Ali ti si prikrivao mišljenje o meni. Radnik kakav jesi. I sad mi dozvoli da završi svoje mišljenje. I to je to. Jer ja ovdje nemam protiv nikoga ništa. Ja prema tebi sam isti, nemam prikrivene namere. I ne napadam nikoga. Ti, mensure, prema meni imaš prikrivene namere. Zadnje namjere prema nikome. Ja stvarno nemam to. Ja nemam potrebu za tim. Što se Janjuša i Aneli tiče, to ću da kažem, da mnogi sumnjaju u Anelino djelovanje, nastup, egzistenciju u ovoj kući. Sasvim je slučajno to što... Meni lično neke stvari ne smetaju. Ja nisam ničija navigacija kroz reality. Ja sam individua za sebe. No, sad prozvaš mene, kapiram sve. Ne, ne ja. Ja ne lično. Ja ne lično. Zašto ti to kažem? Ja se Saša. Ne, naravno, ja ću tebe. Ali ovo nije nikakva prozivka tebi. Ne se Saša kapiram. Naravno, nema potrebu zaista da prozivam bilo koga. Želim da kažem šta većina ljudi misli. A ne smije da kaže. Šta mensu? A to je da... Jebi ga kralju! E pa, ali ja tebi, ja ti si moj kolega, ja volim s tobom, Mićo, da... I ja s tobom isto mi ste vjerujem. Šta kažeš? I ja s tobom vjerujem. Naravno. Evo, izvini, znam šta hoćeš. Janjuš, Janjuš misli. Hoću da mi pričaš moje mišljenje, ne tuđe, tvoje. Ne, Janjuš misli, moje mišljenje je da Janjuš misli, da je ona jako neiskrena, iskvarena, da je neko poput učesnika iz prethodnih sezona koji je došao, naučen, prvo krenuo da nastupa i da se ponaša u svojoj prirodi, a onda naučen od strane drugih ljudi da se ponaša u budućnosti, kroz reality. Znate što ću ja ti kažem? Želim da kažem da on kao neko koji je njoj jako blizak misli da je ona mnogo, ja mislim da on misli da je ona mnogo gora u samoj prirodi nego što se ponaša trenutno. Što nije moja stvar. Ja samo kažem šta je moguće da neko misli. S obzirom na njihova izlaganja, s obzirom na njegovo izlaganje iz radija i ovo nastupanje ovdje, Janjuš će biti okej sa njom. Ja navijam da se oni pomire i oni će se pomiriti i bit će to super odnos. Jer to je prirodno. Da budu oni dobri, da su oni super, da se oni druže. Janjuš nema loše mišljenje na neki način o njoj. On nju gotivi, draga je ona njemu. Istina je da je Janjuš izdvojio nju kao nekog komu je najdraži iz svih ovih sezona. Rekao je da je voli, čuli? Tako je, Janjuš neće biti s njom u vezi. Ja to... Neću da tvrdim, ko sam ja da tvrdim te neke stvari, o to on samo može da tvrdi. A ja mislim da Janjuš neće biti sa njom. Janjuš je ovdje stao, jasno i glasno rekao. Ja volim, to je njegova stvar. Ja, iako po mom mišljenju ima pravo da to radi, ali nije ni bitno. Neću da iznosim neko svoje mišljenje. Ja je volim nekog, mene ništa drugo ne interesuje. Mogu da se šalim, da se zezam kroz reality. Na vama je kako ćete vi da nastupite prema meni. Znači, Janjuš je otvoreno stavio do znanja Aneli u ovom odnosu kako će on da funkcioniše sa njom. Ona je tako jako iskusna i nije valjda, nema 15 godina da ne zna. Ona je, ja stojim iza ovoga što ona kaže, neću da se družim sa njim, ne treba mi odnos sa njim. Jer je ona očigledno shvatila da on neće biti sa njom. I to je to. Hvala puno. Hvala tebi, mensure, slobo. Nadam se da nisam nekog uvrijedio. Ne, ne, ne. Nisi te. Govori o tebi. Slobo, hajde da čujemo kako ti posmatraš njih kao par. Janjuš je oprezan i inteligentan. Ok, čućemo i Miću. Janjuš je oprezan i inteligentan čovjek. Videli smo ovdje na snimku da on njoj kaže ja tebe volim. Da. A šta čujemo od Aneli, ona čuti. Kaže, voliš i ti mene, ona kaže da. Znači, samo Aneli moraš da budeš opuštena, iskrena, ti sigurno njega voli, samo to treba i da kažeš, a ne da ti on izvuče informaciju, jer on onda čovjek kaže, ali postoje različite vrste emocija. I onda se i on ogradi, prosto ne želi da ispadne na... Niko da igraju igricu jer se plaše da se nađu tu gdje jesu u stvari. Aneli je isto ima emocije prema njemu, jer bio sam prisutan kada ona priča o njemu, kada ona pokaže emocije, kada krenu i suze. Prosto ne možete plakati i glumiti toliko, mislim.
Mislim, jasno je da ona ima emocije. Da. Samo treba da ih pokaže, a pogotovo kad on to iskaže. A to što mu nisam sad ovdje na ovom videu rekla, ne mora znači da mu nisam nikad rekla, ja mu non stop govorim da ga volim. Pa dobro, ali ovdje stane na snimku. E, ja ću samo kažem, izvini Miću, preko što kažem. Aneli, nadam se da mi neće zameriti. Ona njemu izjavljuje ljubav non stop. I nikad nije rekla pa porekla. Ja ne kažem sad ona dobra, on loša, on loša, ona dobra i tako dalje. Nego, samo ću da kažem da od kako je ona rekla da joj se pojavljuju emocije, da joj je simpatičan i evo do posljednjeg momenta kako si rekla da si zaljubljena i otvoreno si pokazala da želiš da uđeš u vezu, nijednom nisi bila kontradiktorna u toj priči. Sad nek misle šta hoće o tebi, ali ja moram da kažem ono što sam ja gledala. Ivana, mogu li ja da ti kažem nešto? Može, naravno. Jel sam slagala nešto? Ništa. Izvoli mi će ovo. Pa jedan stari emigrant iz Amerike je rekao davno, kaže, što sam duže u Americi sve više mrzim. Bojim se da se ova njihova emocija upravo ide ka tom smjeru što se više druže, oni se više svađaju, vređaju i ponižavaju. Malo pre sam njoj rekao, nemoj me praviti budalom, da se ja se ovdje svađam sa 20 ljudi, a vi posle 5 dana da budete zajedno u rehabu i da ja ispadnem budalom. Pa i ljudski, da se ljudi posvađaju pa pomire. Što bi ona tebe tu napravila budalom? Ja sam fino njoj rekao, idi sa njim porazgovarajte, vi ste ljudi koji se gotivite, razgovarajte. Što pričaš meni, kaži njemu. Šta ti priča, Mića? Pa to da se začarala, da on nju više ne voli, da on nju radi, ja kažem da... Ili povređena? Ja sam nešto shvatio. Ako Janjuš kaže da nije njega bilo, da bi bilo nje ovdje veoma lošo da bi je zgazili, isto tako, ako se je spasio, nemoj sad da je ti gaziš. On je shvatio to sada, pa je sad rekao tudi stvar. Sad je shvatio, pa je sad rekao i mislim da misli ovo što je rekao sada, a ne prije pola sata. Ja to kapiram. Znam Janjuš ovdje najbolje. Ne znaš što me kurac ima baš jaki ljudi. Nego Janjuš nema muda to da kaže. A što ne bi imao? Nema muda zato što je Janjuš Janjuš kao ja sam bitan. Ja sam tata ovdje. Nisam te čuo, izvini Čobika. Kaže da nemaš herca da kažeš da se zaljubio. Nema da kaže da ovu ženu volim i da neću stati. Bomenad! Kao što je nekako govorio, ovu ženu volim i da neću stati. Jebaću svakome mater ko joj kaže bilo šta. Ako vjeruješ te odnose, ako ne vjeruješ kaže, djevojko pali. Ne znaš šta će sada na klipu u krevetu da te volim, da te nikad neću ostaviti. Naravno, kada smo dobri, ne mogu ja braći ljudi da se poslali. Ne, onda reći, kada smo dobri, završi rečenicu. Miće, odgovorit ću ti kratko i jasno. Zna, može će, Mika, može. Mislim, govorim moje mišljenje, mislim da oboje od nečega prežu, ne znamo čega, ja sam njima rekao prije par dana, vaša veza ovakva, vi ste sad ovdje, dižete do nivoa, kad dođe do prezupčenja, tu se vraćate na početak. Ova veza ili će se srozati skroz u podrum ili će otići gore do plafona. Ovdje nema, ova više odnos ne može da bude. Ova odnos kakav više ovdje ne postoji. Odnos, odnos. Znači, odnos ne postoji. E, da li će ovako ili ovako, to je na njima, vidim da se ovdje fingira i kako se fabrike, kako sam ja rekao, ko ponovno pravnike, ne. Ja nju nisam rekao ništa, sem rečenice. Ne dovodi me u stanje da se ovdje svađa s ljudima, nisi ti djeto odlazio na tepsu 34 godine, odlično znaš... Mene, Miče, te kako naruži, tamo im prijeđa. I Fina sam joj rekao, a sada mi kaži, pička ti materna, u šta se zaljubila, u prevarante, on nekako kod odgovara, red sada. E šta smije, evo. Šta se smije? Da. I bit će sa njim ovdje za 2 sata. Ma to si rekao da nas smiće. Ja budala nisam. Ivana, to se desi. Pa neka stvari, znači, ove stvari su njihove stvari da kogod dođe, kod neće dati savjet svakome na svijetu. Nikad neću... Dobro, Mišel, ne treba ni da uslovljavaš. Kao ako ona ovdje priča s njim... Ko uslovljava? Ko uslovljava? Ne, on govori onako... Ja kažem, Dinje, da pričaš. Šta pričaš ti mene, ti mene? Ne, Mićo, rekao si da si joj rekao da te ne pravi budalom, da je ljuta, a sutra će... Da, normalno, ne, nemoj trebaš od mene da si ja ovdje sađa s ljudima, a ti posle sađa s ovdje švabi s ljudima, a ja sam tuđe s ljudima ovdje. Ajko, da ti, Mićo, toko da se nikad nije desilo u životu. Ja nisam budala. Meni je Filip sad ovdje radio te priče 100 godina i Alex. Pa na kraju je trudna sa njim. A mene se je klela da nikad neće. Mene to ne interesuje. Kleli si se ovdje mnogi 100.000 puta. Ja sam njoj rekao, nemoj mene. Tjera sa plaća da ovdje reaguje. Ona zna da ja reagujem na plać svakome. Pa da se ja tu svađam. A ona poslije pola sata on sa njim ljubi. Što sam nam budala, jel? Ja vjerujem da su oni gotive. Vjerujem da ima tu emocija. A vjerujem da su male pice tako sredi. Nemaju muda da kažu zaista šta misle. Ona kaže. Ja to moram da kažem. Onda meni su sa pravo. Onda meni su sa pravo formna mišlja o tome da Janjuš nju
Baš to kad ne poštije, neće nikad bi sa njima pravo to mišljeno misli. Zato što me su... Samo moment. Štini, ovo je trla baba Lande, prođe dan. Ajde, možemo čuti i Marka. Neka mi se završi. Ja pričam, pletno, ja ovo ne mogu. Ja pričam šta je rekao. Nije. Nije. Evo ako, molim, ti je svršio Mićo. Marko, šta kažeš? Kaže da ti je pričao trla baba Lande. Da pričamo sve, samo mašimo suštinu. Idemo na reklame, pa ćemo nastaviti. Reći ću vam.